Izbaciti, preciznije prodati električne i elektronske uređaje iz garaža i podruma, to je smisao akcije koju vodimo sa SET reciklažom, preduzećem koje prerađuje stare kućne uređaje bez stvaranja dodatnog otpada. Podrum i garaže, pomoćne zgrade, ali i korita, reka, šume, to su mesta na kojima se nalaze neupotrebljivi kućni uređaji i aparati. Krše se, međutim, sada možemo osloboditi bez zagađenja okoline, a da pritom po nešto i zaradimo. Koliko je težak ovaj televizor? 20 kg. I to je koliko para? 140 dinara. Gde vam je stajao televizor? Pa stajao je u garaži gde ga premeštam s jedne na drugu stranu da bih mogao i da funkcionišem. SET reciklaža zaključila je ugovor sa jagodinskim preduzećem Metal Ekosistemi, koji ima dugu tradiciju u sakupljenju sekundarnih sirovina. Ovde na putu prema Kočinom selu možete doneti i veš mašinu, frižider, kompjuter, mikser ili bilo koji drugi kućni uređaj. U bilo koje doba dana građani mogu doneti sve svoje istrošene uređaje koje ćemo mi ovde na našim vagama izmeriti i uredno njima platiti. Možda iznos za otkup i nije veliki, ali je više nego ništa koje stoji i smeta u garaži. Najveći dobitnik je naravno priroda, naša okolina. To je nagrada koja se ne meri samo danas, već i generacijama posle nas.